dobrodošli, dame i gospodine. Srbija je ugrožena, to je proglas Demokratske stranke Srbije i to je povod za današnju tribinu Demokratske stranke Srbije. Naši gosti, ako tako mogu da kažem, su Slobodan Samardžić, predsednik Demokratske stranke Srbije i šef poslaničke grupe u Skupštini Srbije, normalno Demokratske stranke Srbije. Tu je i Milovan Milošević, predsednik izvršnog odbora. Petar Petković, portparol. I Željko Tomić, član izvršnog odbora. Reč dajem Petru Petkoviću, portparolu Demokratske stranke Srbije. Dragi prijatelji, braćo i sestre, ja neću puno da govorim, zato što smo se svi ovde okupili pre svega da čujemo profesora Slobodana Samardžića, našeg najboljeg ministra za Kosovo i Metohiju. Ono što je jako bitno jeste da smo mi danas ovde sa vama, a povod je proglas Demokratske stranke Srbije. Srbija je ugrožena, koji se potpisuje širom Srbije, pa samim tim i u našem najboljem delu Srbije, Kosovu i Metohiji, ovde u Pačinskoj. Demokratska stranka Srbije nikada neće pristati na uspostavljanje granica između Srbije i Kosova, jer je nemoguće Srbija da uspostavi granice sa samom sobom. Što znači da samim tim Demokratska stranka Srbije govori da je Srbija jedna i nedeljiva država i da je Kosovo i Metohija sastavni deo države Srbije. Tako je bilo, tako će i biti. Dakle, ono što je takođe jako važno da kažemo jeste da ideja Demokratske stranke Srbije je ideja koju danas podržava većinska Srbija, jer većina građana Srbije danas jeste za to da Srbija je nedeljiva, da je Kosovo sastavni deo Srbije i da država Srbija bez Kosova i Metohije ne može da postoji, jer je Kosovo i Metohija njena duša. To je nešto što mi ovde vama ne treba da govorimo. Mi smo ovde pre svega da bi vam pružili podršku u vašoj borbi dostojanstvenoj, mirnoj, za odbranu vašeg neotuđivog prava da pripadate državi Srbiji. Pre svega, hoću da kažem da predsednik vlade treba da zna da vino koje pije sa Hašimom Tačijem jeste gorko vino, a takođe treba da zna da ne treba da izdaje veru u naše Kosovo i Metohiju za briselsku večeru, ni sutra, ni dakle prethodnih puta, a ni u buduće, jer treba da zna da je Kosovo i Metohija duša Srbije, da od toga Demokratska stranka Srbije nikada neće odustati i da ideja političke neutralnosti jeste ono što je prava ideja države Srbije, a ne ideja da Evropa nema alternativu koja je doživela na prethodnim izborima krah. I to je ono što mora sadašnja vlast da zna. Ne može da nastavi putem evropskih integracija koje urušavaju Srbiju, već ako smo glasali za promene, te promene pre svega treba da se ogledaju u tome da se posvetimo očuvanju državnih i nacionalnih interesa Srbije. Eto, toliko od mene. Sve vas srdačno pozdravljam. Nadam se da ćemo se viđati. Demokratska stranka Srbije će u narednim danima, posebno kada je reč o poslaničkoj grupi Demokratske stranke Srbije, njenim poslanicima
i drugim funkcionerima biti sa svojim narodom na Kosovu i Metohiji, jer uspostavljanje granice sa Kosovom, kao što rekao, za nas je ništavno, jer nikakve granice ne mogu nas razdvojiti, jer sve ono, ako se do toga dođe, što vlada bude učinila, a što nije u skladu sa Ustavom Srbije, nas kao narod, kao stranku ne obavezuje. I to je ono što nam daje snagu da se borimo i u danima koji dolaze, a što nam je zapravo davalo snagu, pogotovo vama, i u danima i godinama koje su iza nas. Hvala vam puno. Poštovani građani Srbije, imam nekako nelagodu kada vam se obraćam u ovom trenutku. Nelagodu, šta da vam kažem što vi ne znate i šta da vam savjetujem što vi već ne činite. Gotovo da nije ni potrebno da bilo šta kažem. Ipak, naši razgovori moraju da traju. Mi moramo neprekidno da se viđamo, da razmenjujemo mišljenja, ideje i naše emocije, moramo neprekidno biti zajedno i razgovarati čak i o onome što nam je zajedničko i što nam je svima jasno. Prema tome, ja ću reći ono što odlikuje ovaj trenutak Srbije i ovaj trenutak Kosova i Metohije, iz prostog razloga što je u onim teškim danima i godinama, godinama kojih je već 13, od kojih se ne zna koja je bila gora, meseci i dani za koje se ne zna koji su bili gori, ovo možda i najgore vreme. Najgore iz prostog razloga što se neki poslovi započeti pre godinu ili dve, koji su bili opaki po Srbiju i po Kosovu i Metohiji, danas privode kraju. Privode se kraju, ali ne znači da će da se privedu kraju. Ne znači čak i ako se privedu, da će biti privedeni kraju. Neka svako ko pravi tamo onaj prolaz kao granicu, zna da i kada je napravi, nije završio posao, nego se ojadu zabavio samom činjenicom da se drznuo da tako nešto radi. Mi imamo nekoliko dana do onog datuma kada je rečeno javno da će granični prelaz, tako ga zovu, biti dovršen. U sporazumu koji je utvrdio izvesni Borko Stefanović pre godinu, godinu i po dana, piše da je to deo integrisanog upravljanja granicom. U Evropi taj izraz se koristi samo za razgraničenje između država i za uspostavljanje režima graničnog između država. Ako oni kažu da to granični prelaz, neka im bude. Ali svi znamo da to nije granični prelaz. Da je to, bar po onome kako izgleda i kako se planira, jedna uobičajena klasična granica. Ta granica, bez obzira ako se uspostavi, neće ništa valjati. To neka znaju odmah i jedni, i drugi, i treći. Ali, mi za ovih 7 dana možemo još to što da uradimo, da se ni i to ne uradi. Da se i to ne dovrši. Naime, u ovom trenutku vode se razgovori o dovršenju tog posla. Vode se sami poslovi na Jarinju, sad smo prošli pre sat i pol i videli puno radnika, puno građevinske mašinerije i ono što je najteže, puno naše policije koji tu rade. Teško je to videti, a nekoli proći kroz to, a ne bi Bože da se uspostavi takav jedan režim da sa time živimo. Kad sam rekao da ne treba mnogo vama o tome da govorim, onda sam imao u vidu ono što ste vi činili prošle godine, gotovo 9 meseci.
stajeći i po zimi i po snegu, na raznim prelazima ne dopuštajući kvoru, Euleksu i albanskim policajcima i carinicima da dolaze na Brnjak i na Jarinje. Mi ste im tada održali lekciju, ali ne samo njima, nego svima u Srbiji. Uverili ste ljude u Srbiji, makako se to završilo, da ste čvrsti u tome da nećete dopustiti da se tu uspostavi granica. To je odlučujuća stvar u ovom trenutku. Odmah da vam kažem, ova vlast je nastavila da čini ono što je radila prethodna. Dakle, da sprovodi dogovore koji su, odmah da kažem, jednostavno i lako antidržavni po svom karakteru. Navodno su to morali da urade jer imaju međunarodne obaveze. To nije tačno. Te međunarodne obaveze ne postoje. Prvo, nije reč o međunarodnoj zajednici, reč je samo o jednom delu međunarodne zajednice, o zapadnim silama, koje jednostrano nameću rešenja u ovom delu Evrope. Oni su naterali albanske separatiste da onog dana proglase nezavisnost, a onda su, u skladu sa takvim planom, jednostrano priznali Kosovo kao nezavisnu državu. Oni dobro znaju da u međunarodnom poretku na to nemaju pravo. Drugo je sila. Sila pravo ne pita, sila Boga ne mora. Tako kaže narod, i tako i jeste. Silom je to ispostavljeno, ali oni to dobro znaju. Ako to, tu svoju rabotu koju su silom uspostavili, ne dovrše sa nekim pravnim poretkom, ništa im ne valja. Pravno to može da se uredi jedino ako Srbija u tome participira. Svaka država može da se odrekne svoje teritorije ili dela svoje teritorije. I to je potpuno u redu. I o tome se radi. Prethodna vlast je to dobro znala i krenula je sa tim poslom. Sutradan, pošto su uspostavili vlast jula 2008. godine, i korak po korak davali su deo po deo naših suvereniteti, teritorijalni integriteti. Uveli Eulex, počeli da sarađuju sa njime, onda su potpisali neki policijski protokol sa Eulex policijom, koju niko nikad nije video. Potom su zgazili jednu rezoluciju Skupštine Srbije, pa je sami napisali ili bolje rečeno prihvatili rezoluciju koju je Evropska unija autorizovala i po toj rezoluciji otpočeli razgovor. Potom su u tim razgovorima došli do sedam sporazuma. Sedam sporazuma. A potom su na 4 od 7 sporazuma doneli vladine uredbe. Vidite, nijedan od ovih koraka, kojih je bilo bar 5 ili 6, nije legalan. O tome da nije legitiman, potpuno je jasno. On nije legalan, on je pravno nevaljan, nevažeći. On je danas pravno nevažeći. Demokratska stranka Srbije je pre 2 meseca u Ustavnom sudu Srbije podnela zahtev za preispitivanje ustavnosti uredbe koje treba da sprovedu te sporazume. Ustavni sud Srbije, koliko vidimo do sada, oteže i usporava taj proces. Kao prvo, mi smo zahtevali da se odmah primjena tih sporazuma, pre svega ovo u granici, stavi van snage, dok se ne donese konačna odluka o tome. Da li taj sporazum krši Ustav Srbije ili ne? Mi smo sigurni da ga krši. Ali dok se to ne odluči, nije trebalo ništa da se radi. I to je bio jedan vrlo jednostavan i elegantan način da vlada Srbije odloži primjenu ovog sporazuma. Da su tako postupili, mi danas ne bi imali ovaj problem. Neko bismo čekali da Ustavni sud mirno odluči o ustavnosti i zakonitosti, ili bude rečeno o neustavnosti i o nezakonitosti tih akcija. Ne, oni to nisu učinili. Šta više, Ustavni sud im je dao rok da se izjasne u pogledu ustavnog karaktera tih uredbi do danas. Danas ističe taj rok, vlada nije ništa učinila. Znači, besomučno krše i Ustav i zakone Srbije. Pa šta ih tera na to? Stvarno, svi se pitaju u Srbiji šta ih tera. I u Skupštini, o tome najviše govori Demokratska stranka Srbije, a verujte, i drugi poslanici se pitaju, pa šta se to događa? Zašto se ne postupi na način koji propisuje Ustav? Neko ih tera, ne da ih nešto tera. Neko ih tera koje teraju prethodnu vladu da korak po korak priznaju Kosovo. Danas kažu,
kad su doterali cara do duvara, da se to mora uraditi zato što ćemo imati problema sa zapadnim zemljama, upotrebit će silu protiv nas. To je plašenje mečke rešetke. Naime, to nikom ne pada na pamet. Druga stvar koju kažu jeste, ako to ne učinimo, Srbija će ostati gladna, neće moći isplaćati plate i penzije. Kao da Evropska unija puni naš budžet. Stvari upravo obrnuto. Ono što Evropska unija daje Srbiji, manje je od onog što Srbija ne prihoduje u svoj budžet zato što ne naplaćuje carine za robu iz Evropske unije koju je do pre 4-5 godina naplaćivao. Ništa ne dugujemo Evropskoj uniji. Čisto ekonomski, računski problem. Znači, i to nije tačno. Treće, kažu, mi moramo da budemo okrenuti Evropi zato što smo evo već godinama na toj strani. Pa nikom ni ne želi, ni ne priča o tome da mi treba da okrenemo leđa Evropi. Mi samo treba da ukinemo taj sporazum koji nam čini ekonomsku štetu i koji nas čini obavezni da izvršavamo ono što oni traže. A oni od nas pre svega traže Kosovo. I to nije njihova politika, to je politika Vašingtona, kao što svi znaju. Evropska unija je dobila zadatak da to sprovede. I oni koriste sva sredstva ucene i pritiska prema državi da to učine. Što obećavaju za uzvrat? Datum početka pregovora o pristupanju Evropske unije. Gotovo da čovjek teško da izgovara ime te gnjile, trule šarderepe koji drže pred nosom našim političarima u Briselu ili u Vašingtonu. Molim vas, ko daje deo države za datum? Ste čuli nekad u istoriji da neko za datum neki, kad počinje nešto, što se ne zna ni kad će da počne i kad će se završi, daje deo svoje države? I to najdragoceniji deo svoje države. Svoju poverku iz kuće. Baca je preko prozora. Zato što neki sirođi je došao i rekao daj mi. Jer je ona vredna. Ona je relikvija ove države, ta kolevka. Ne, može kolevka preko plota, samo da mi bude dobro. Kome je dobro? Da li građanima Srbije jeste dobro zato što se Kosovo daje? Ajde, krenemo od te pretpostavke. Nije im dobro, svi pokazatelji govore da je Srbija u ekonomskom rasulu, da budžet se jedva puni, da smo bili na granici bankrota, da smo i dalje na granici bankrota. Dakle, nema nikakve pogodnosti ili prednosti za građane Srbije. Kako je ljudima na Kosovu? Da to neko pita. Kako oni žive, kako vi živite, 12-13 godina. Na tome gotovo da nema informacije o našim informativnim programima. Tu je tamo neka emisija. Onako da se odradi jedna obaveza. Da se kaže statistički toliko je emisija sa Kosovom. Nema ni toga. Jednostavno, Srbiji se ubrizgava neka anestezija. Neki mamurluk. Pa kad se probudi, da se probudi u beogradskom pašaluku sa 5 miliona ljudi oko te države, koja je, kao što znate, oslobođena 1804. godine. To se nama danas događa. E sad je pitanje zašto i kako. Da li zbog one troje šargarepe? Pa nisu ni ovi koji pregovaraju o tome toliko ludi da ne vide da to nije ništa što se dobije. Ali ima neki džav koji ih tera da to radi. Šta je to, možemo da nagađamo. Ali znamo da nije dobro. I znamo da je zrelo prezira. Ali ne samo prezira, nego i otpora i protesta. Demokratska stranka Srbije kao opozicijna stranka to čini koliko može. I sad smo u jednom takvom procesu. Pokrenuli smo taj protest i on ide širom Srbije. Pokušavamo ponovo da ljude probudimo iz mamurluka. Da im kažemo da se radi o Kosovu, da se radi o njima. Da se radi o njihovim kućama. Sutradan će se to i njima desiti. Pa neće imati ko da ih štiti. Ako država ne štiti 5 kvadratnih kilometara ili 20 kvadratnih metara svoje zemlje, pa neće moći da štiti ni ostatak. To ona pokazuje i susedima i drugima, da je slaba. Ne nikako. Da može svako da je zgazi. To je ono što se nama događa. Vidite, danas je 3. decembar, sutra je 4. Nastavit će se razgovor u Briselu nekih bajnih premijera. Htio sam da kažem prizvodnjeni. Oni će, dakle, da razgovaraju
jel tako, kao u Beogradu penzioneri na tome danu što smenjuju vlade, završavaju posao srce. Niko ne pita ni jednom ni drugom iz one okoline da će se nađu sutra, šta će oni da se dogovore. Oni su tu lupti od koncu. Znate, ko u onom utkarskom pozorištu. Neko gore vrti, a oni jel, grle se i ljube se. To je sramota za nas. Ma s kim razgovarao naš premijer? Posebno je sramota što razgovara sa ovim premijerom koji vadi organe. Ali dobro, ništa mi to ne utiče, moću to da kažem. Tamo gde imamo utjecaj, gde imamo podršku, tu se držimo rezervisano. Oni koji nam uzimaju dušu i srce vade iz našeg tela, oni su nam dobro došli, bez njih ne možemo. Oni će nam kao dati prosperitet. Oni koji nam realno nude podršku, bezbednostnu, geostratešku, ekonomsku, novčanu, energetsku, turističku, prijateljsku, bratsku, šta hoćete više? Mi držimo na distanci. Prekjuče je bio u Beogradu predstavnik Svetske banke i obećao Srbiji 400 miliona dolara ako, znate ono ako Srbija, ne znam šta, ako proda Kosovo, ako ga da. Na kraju se sve svodi na Kosovo. Pre toga, bio je potpredsjednik ruske vlade, završio je posao oko zajma od milijardu za razne infrastrukturne projekte. 300 miliona su odmah dali kada je vlada sela u fotelji da se zakrbi budžetska rupa u rebalansu i još obećali 800 miliona za druge projekte. Pa se za sam početak 2 milijarde i 100 miliona evra. Pa dobro, ko je ovdje lud? Izvinite, molim vas. Pa šta, mi smo neki zaluđeni rusofili? Pa ne, mi smo rusomrsci zapravo. Ako ne prihvatamo tu bratsku pomoć i bratsku ruku, koja je potpuno neuslovljena. Vi nemate ni jedan jedini zahtjev u tim razgovorima koji traju već nekoliko meseci da mi nešto moramo da vratimo ili da platimo unapred. I da se nečeg odreknemo. Ni govora. To su potpuno neuporedive stvari. I gde smo mi sad? Dakle, ovi će sutra da se zabavljaju u Briselu. Da razgovaraju o nečemu što nema veze ništa. Jedan drugi naš predstavnik, nije važno ime, će da završi tehnički protokol o ovom prelazu, o ovoj granici. Naši predstavnici iz četiri opštine bili su pre nekoliko dana u Beogradu kod predsjednika države. Razgovarali su se premijere. Vidite o čemu se sad radi. Oni su usmeno obećali da će ljudi sa četiri opštine Severna od Ibra ostati u sadašnjem režimu prelaska ove granice. Da lične karte će ostati na Srbiji, vozačke dozvole, tablice registarske i da se carina neće uplaćivati u Prištini. Tu ostaje puno pitanja. I oni su bili skeptični, dali su izjave protiv posle toga, da to nije dovoljno i da to nije sigurno. Šta ostaje? Prvo, da li je to stvarno tako? Da li je to samo usmeni dogovor, pa slaje veta nosi, ili je to nešto što će oni stvarno da urade na tim tehničkim razgovorima? Vidjet ćemo za 2-3 dana. Čak i ako se to dogodi, i to vam skrećem pažnju, i našim predsjednicima, našim odbornicima i predsjednicima opštine, i svim građanima ovdje, ako se to i dogodi, to apsolutno nije dovoljno. To je također mačak u džaku. Vidite Eulex u koga se oni tako uzdaju, pa traže takozvanu izvršnu funkciju, koju mu inače garantuje plan Marija Kisari. Ali kao da su oni izvojevali izvršnu funkciju Eulex. On će jedno vreme obavljati taj svoj izvršni zadatak u oblasti carinskih i policijskih poslova na ovim prelazima. Koliko će to trajati? Jer to piše? Ko će to da utvrde? Da 15 dana, da 3 meseca, to je broj 1. Broj 2, kada se Eulex povuče jednog dana, ko će nastaviti da radi taj posao? Srbi ili Albanci? Planu Marija Kisarija piše Albanci. Ne, izvinite, piše Kosovari. Znači, Kosovari će to da radi. Znači, Albanci. Posle 6 meseci,
ili ne znam posle koliko, mi ćemo ostati, dakle, izigrani. Nema nikakve garancije. Najmanje što oni mogu danas i sutra da urade, a to ćemo mu poručiti odavde, jeste da ukoliko je reč o tim garancijama za Srbe, da se one oroče do rešenja statusa Kosova, po rezoluciji 1244. To je jedino što bi odgovorni državnik Srbije mogao da traži kao ultimativni zahtev. Da kaže, ovo je naša crvena linija, kada se već tako izražava. Uzmite ili ostavite. I radite šta hoćete. Jači se okupirajte posao. A ćemo svi znati na čemu smo. I mi s ove ili s one strane prelaze ili granice. Znate, svaka okupacija traje neko vreme. Ona nije legalna i legitimna da se narod oslobodi i da država vrati svoju zemlju. Konstelacija svetska ide u tom pravcu da ćemo to mi moći da uradimo jednog dana. Ako se to dogodi. Znači, nisu ti pregovori tako mučni i teški. I nije to tako teška odluka kao što se oni previjaju pred kamerama. Svima se grudni koš raspada od srca njihova koji boli zato što će doneti teške odluke. Pa nemojte doneti te teške odluke. Recite, ovo je linija. To je laka odluka. Teško će nam svima biti, vama najteže. Ali će nas država braniti. I branit će nas jače nego što je to bilo i 90. i 2000. godina. Danas imamo, tako da kažem, bolje saveznike i pouzdanije nego što smo ikada imali. A to znaju i zapadni saveznici. I zapadne zemlje. To je samo jedna prevara, najobičnija, u ovom trenutku. Pokušavaju, dakle, da do tog 10. decembra 2012. godine završe posao. Saša Garepa, nesretna, 10. decembra u Briselu, je sledeća. Tada je redovni sastanak Evropskog saveta. To je samit šefa države vlade Evropske unije, gde će oni, tamo 126. tački dnevnog reda, usvojiti jedan zaključak. Taj zaključak je, da li će Srbija jednog lepog dana, nikako preciznije, nego ovako, jednog lepog dana dobiti datum za pregovore o nečemu. I do 10. decembra mi moramo da završimo posao s granicom radi toga. I zato se vlada žuri. Mi smo sve vreme, poslanici Demokratske stranke Srbije i javnosti, konferencijama za štampu, inače, govorili, ako ništa, ako smo pritisnuti kao država, ako nam je teško, pa ne moramo bar mi da žurimo. Možemo da usporimo sve to. Zašto mi žurimo da završimo posao? Sad jedan šlagord kod premijera, nećemo da ostavimo našoj deci. Pa znate šta? Mogu i Vojislav Koštunica 2004. godine kaže neću da ostavim našoj deci i da preda Kosovo. Da razgovara o granici i da ga bar gribu. Pa kako je to odluka? O čemu se tu radi? U čije ime se to odlučuje? Na Kosovu, gospodo, ima 120 do 130 hiljada Srba. Ne zaboravimo one južno od Ibra nikad. I kad govorim o ove četiri opštine, govorim i o Štrpcu, i o Peći, i o svemu drugom. Ali vidite, ako se ne održave četiri opštine, bar u današnjem režimu, i oni su definitivno propali. Svi smo definitivno propali. To je dakle naš problem s kojim se suočavamo. Ali nemamo vladu dorasla tom trenutku istorijskom i tom problemu. Imamo neke ljude za neka vremena kao da smo u raju i najboljim prosperitetu. Oni su zadovoljni što su na vlasti, nastavljaju politiku prethodne vlade, kao što će neki zapadni političar da nastavi politiku prethodne vlade, pre svega spoljnu politiku, zato što im sve dobro ide. I ništa ne moli da ne ide. Od ove vlade su se očekivale promene. I vi ste svedoci ovde na Kosovu da su promene odlične. U najmanju ruku od jedne strane. Ovako kako ja govorim, govorili su i drugi. Šta se dogodilo ova tri meseca? Pa da se stvar preokrenula. Ali ono što želim da vam skrenem pažnju. Dakle, one razlike koje postoje u Beogradu za vas nisu toliko važne. Ovde je najvažnije održati čvrsto jedinstvo naroda. Najprve četiri opštine, a onda na celom Kosovu. Ovde stranačke podele ne treba da budu onakve kakve su u Beogradu.
Ovde ljudi žive iste živote. Imaju istu sudbinu. Imaće iste probleme sutra, imali su poslednjih 13 godina iste probleme koje su imali. Ma koje stranci su pristupali. Dakle, to je nebitno. Bitno je da održite jedinstvo. Bitno je da se dogovorite šta ćete raditi. Vi imate vaše 4 opštine. One su deo sistema lokalne samouprave Srbije. Sve 4 podjednako. Vaše odluke su obavezujuće za Beograd. I verujte, ako budete jedinstveni, ja mislim da će i ova vlada da popusti. U ovom trenutku gleda se šta ćete vi uraditi. I zato sam rekao na početku, ne treba ja da vam govorim ili mi sa ove strane vam govorimo šta treba da radite. Šta god vi uradite, Demokratska stranka Srbije će vas podržati. I ne rečima, nego ćemo dolaziti ovde svaki dan. Biće neko uvek ovde. Biće radi razgovora, radi konsultacije, radi ljudske reči. Nećemo dolaziti ovde da bismo držali govor, nego da bismo bili među ljudima koji se bore za opstanak Srbije, znajući pre svega da Kosovo, ne daj Bože, može da ode i da su na redu Raška oblast i Vojvodina, i mnogi drugi delovi, sve do Beogradskog pašaluka. To je ono što mi vidimo da su Srbi događaju i zato ćemo biti s vama. A vi odlučite šta niste da najbolje. Vi ste 13 godina bili na barikadama manje i više. U tih 13 godina bilo je 5 godina barikada. Mislim, su to najduže barikade u istoriji sveta. Mučili ste se i tukli ste kako ste znali i umeli. Platili ste i vašim standardom i načinom života, pa i krv. Ovo što danas imamo. Da se niste vi tako borili, mi bi danas dolazili ovde kao inostranstvo. Zato ćemo i sutra i prekosno dolaziti kao u svoju zemlju. I ona će stvarno biti i ostati naša zemlja. Potrebno je vaše jedinstvo, naša podrška i poneka žrtva i sa naše strane. Ja se sećam pre 2-3 godine kad je uvedena vizna liberalizacija u Srbiji, kad smo svi sretni, jer dobili mogućnost da putujemo bez viza. Tada je napravljen jedan težak ustavni zakonski prekršaj. Jedan broj građana Srbije je diskriminisan i nije dobio vizu liberalizaciju. To ste vi. To su ljudi južno od Jarinja i Brnjaka, i od Merdara, i zapadno od Končulja. Dakle, vi niste dobili vizu liberalizaciju. Vi ste prosto bili diskriminisani. U Srbiji se niko nije setio da kaže, ajde ako je ovako, da se svaki put kad ulazimo u avion ili voz zahvalimo tim ljudima. Ili da država obešteti te ljude zato što nisu dobili vizu liberalizaciju. Ne bi Zapad mogao ništa. Samo bi to obeštećenje, taksa na svaku kartu avionsku vozu za inostranstvo i za na aerodromske usluge. I uplaćuju se na Kosovo za Srbiju. Ne bi niko ništa mogao. To bi bila solidarnost. E vidite, takvu vrstu solidarnosti mi moramo da održimo. To je govor koji ja treba da držim na skupštini. Ja samo hoću da vam kažem šta je moja tema kada odem u Beograd. Ne vama ovde, nego tamo oni. Znači, ako ostvarimo čvrsti jedinstveni, postoje šanse, postoje mogućnosti. Postoji čak i mala mogućnost da se ova vlada počeše po glavi, svako od njih pojedinačno i svi kolektivno na sastanku vlade i da počnu da razmišljaju u cilju i duhu nacionalnih interesa. Dakle, naša glavna stvar jeste vaša akcija, vaše jedinstvo, vaš otpor koji će da obaveže i ostatak Srbije da se pridruži na ovaj ili onaj način, a vladu da se prizove pameti i da počne da pregovara u interesu države Srbije, ali pre svega u interesu građana Srbije koji žive na Kosovu i Metohiji. Tako mora da ostane. To ime ja vas pozdravljam. Živeli, živela Srbija. Danas zvanično počnemo sa prikupljenim potpisa za proglas Srbije je ugrožena, pa bi sve one koji žele i mogu zamolio da nakon ove tribine dođu ispred Kancelarije Demokratske stranke Srbije, prvi će potpisati profesor Slobodan Samardžić. A sada pitam. Da li postoji način? Pa vidite, najjednostavniji način da se sve to
poništi. Zato ne samo što je Dačić govorio, mada on tu najisponiraniji kao premijer, nego i drugi državnici Srbije, otkad je konstituisana nova vlada, jeste odluku Ustavnog suda Srbije. Naime, Ustavni sud je jednom već pokazao da može da deluje slobodno po svojoj svesti i savesti i po svom mandatu. To je bila ona odluka o poništenju 22 odredbe zakona o nadležnostima Vojvodine, statuta Vojvodine, opet po inicijativi Demokratske stranke Srbije od pre 3 godine, pre 2009. godine. Mi smo bili gotovo potpuno sumnjičavi da će se to učiniti. Ustavni sud je iskoristio jednu priliku pa je donao takvu odluku, a po tekstu odluke, na vrlo detaljnom i dobro obrazloženom tekstu, na 84 strane gusto pucane, se vidi da Ustavni sud to radio mnogo ranije. Dakle, sve vreme dok je tadašnja vlada delovala na stvaranju države u državi, dakle, Vojvodine kao autonomiju u Srbiji, Ustavni sud je radio svoj posao. Dakle, odlučivao i pisao tu odluku. Oni su dakle postupili kao pravi organ zaštite Ustava u Srbiji. Mislim, hoću taj primjer da navedem zato što ima zaista nade da i sada postupe tako. Njihov posao je u ovom slučaju još lakši nego u slučaju Vojvodine, iz prostog razloga što te uredbe koje su donete sprovode neki dokument koji ne postoji. Naime, dogovori koje Borko Stefanović napravio u Brisel sa Editom Tahirom nemaju nikakav obavezujući karakter, nemaju nikakvu formu. To je papir beo na kome nešto piše, tačke 1, 2, 3, 4. Nema ni zaglavlja, ni potpisa, ni ničega. Po našem ustavu, uredba se može doneti samo na zakon radi njegovog sprovođenja ili na međunarodni ugovor radi njegovog sprovođenja u pravni sistem Srbije. I nije nešto drugo. Hoću da kažem da Ustavni sud nema veliki težak posao. Ono što može biti problem, a ja sad ne znam tačno da li o tome reč, jeste mogući politički pritisak na Ustavni sud Srbije. Pritisak Zapada na Srbiju je, strašno veliki. A verovatno da sistemom spojenih sudova i pritisak političkih organa na Ustavni sud je isto tako veliki. Da za sada učuti, a da možda donese tu odluku kada ona ne bude više imala efekta. Ako se uspostavi ti granični prelazi kao granice, šta ćemo mi sa odlukom Ustavnog suda? Neće moći da je sprovedeno i prvi će Dačić izaći i reći ne može da se sprovede. To što ona ima 4 mjeseca vremena da to spreči, to će možda mnogi zaboraviti. Znači, kad me pitate o jednoj osobi, ja mogu i o njoj da govorim, ali nije reč samo o tome i nije problem samo o tome. Problem je zapravo u programu te vlade nesretne, koja je sva, tako da kažem, šarolika i u kojoj ne treba zaboraviti sve dve velike stranke u kontinuitetu sa prethodnom vladom. A ova, najveća koja je trebala da je da ton, je izgubila tu svoju snagu koju je imala tokom izborne kampanje. Tako da je rezultanta svega toga efekat je da su oni zapravo potpuno rastrojeni u vreme kada moraju da budu kao vlada sabrani, kao jedan. Kada moraju da budu vrlo odlučni, kada imaju sve argumente u svojim rukama, kada imaju pravo u svojim rukama i kada imaju potencijalnu zaštitu Ruske Federacije. I ne potencijalno, nego stvar. Borova koju vozimo u Beogradu pred 2-3 dana nije bio slučaj. Njegove poruke su jasne za svakoga ko ima uši da čuje, ima oči da vidi. I dobro je da je. Ali to se mora kapitalizovati bolje i odmah. Jer vremena nema. I mene interesuje da li će ta gospoda iskoristiti ovu istorijsku priliku. Da li će im imena ostati kao imena državnika koji su odlučno delovali u odlučnom trenutku, ili će biti ta
kako da kažem, obični mali igrači na malom Balkanu, koga su oni načinjeni mali, koji klimaju glavom i sprovode naredbe naših neprijatelja. Eto tome se radi. Ima. Ima, ja vam tvrdim da ima. Naime, postoji jedna stranka koja u kontinuitetu brani Kosovo, postoji puno organizacija omladinskih, takozvanih nevladinih organizacija, postoje fakulteti i studenti, ja mogu reći da se danas u Beogradu demonstrira tim povodom. Pazite, nije to Bog zna šta, nije to stotine hiljade ljudi na ulici. Ali ta vatra koja je tinjala iz redova Demokratske stranke Srbije, ona je sada mnogo jača i ne tiče se samo ove stranke. Niti je nama stalo da stranku promovišemo na toj temi, to nam nikad nije bio niti cilj, niti zadatak. Ima dosta ljudi, Srbiju treba probuditi. Ona je umrtvljena, ne samo teškim životom, nego i jednom medijskom drogom koju neprekidno prima sa televizijskih ekrana i sa radioprijemnika i sa raznih sajtova itd. itd. Pazite, ljudi su zbunjeni. Ljudi glasaju. Slušaju šta ko govore. Posle 2-3 meseca ispadne da je politika drugačija. Zato se ja retorički pitam šta se to dogodilo za 2-3 meseca. Ništa se nije dogodilo. Jer Brisel promenio politiku. Jer Vašington promenio politiku. Ali to svi dobro znamo da je to potpuno isto. I da to ide svojim smerom. Nije zadatak vlade sada da napravi savršen poreski sistem u Srbiji. Daj Bože da mi imamo savršen poreski sistem, ali izvinite, molim vas. Zadatak je da se sačuvaju granice. Ako su granice ugrožene, pa nemate ničeg prečeg u državi. Kakav crni standard. Sad bi me neki spalili u Beogradu. Zato što su drogirani. I to traje 10 godina. Ali verujte, ima ljudi koji nisu drogirani i koji čekaju prosto poziv, makar malo da učinu. Malo po malo pa će se napraviti ta bujica. To ne treba da brinete. Važno je da se ovih nekoliko dana stvar održi u volji ovde. Neće oni moći to da krivo otvore na medijima. I neka vrsta otpora će se stvoriti. Ja vam tvrdim i u redovima vladinih stranaka i parlamentaraca koji su vezani ovako ili onako nekim svojim velu disciplinama i obavezama. Nije stvar uopšte crno-bela i ne da li se po liniji vlast opozicija. I u opoziciji imate gore stranke što se tiče posla nego što ih imate u vlasti. Srbija je pomešana stvar, taj parlament ne liči inače. Ali verujte, većina ljudi je spremno da prihvati borbu na duži rok. I to će biti pritisak i na ove ljude koje vi imenujete, koji su najodgovorniji. To nam je jedino što nam preostaje. I ja se nadam da će to. I verujem da će to tako i biti. U ime nekog materijalnog dobitka i politika. Da, mi se postoji pitanje na koje je teško odgovoriti, zašto se beži. To, mi svi znamo da je suludo što se beži i da je prilika za Srbiju jako velika da okrene list. I to što je rečeno, to je više suko značajno za Srbiju, značajno i za Zapad. Vidite, ja sam malo čas rekao da Evropska unija nije u prilici da preti silu. Sjedinjene Američke Države imaju nekoliko ratišta teških na svetu, i oni prosto hoće da završe ovo sa Kosovom, vide se tu neko još buni, znate, pa daj da zatvorimo to, pa primenimo malo sile i tako dalje. Ali nema tu nikakvih opasnosti da bi se to moglo pretvoriti u neko ratište. Niti Unija spremna da to čini. Evropska unija ima veliki problem opstanka evra i eurozone, ima jako veliki dug. I Srbija ne postoji na dnevnom redu Evropske unije. To je jedna tačka mala koja treba samo da se održava pod kontrolom zato što je u geostrateškoj orbiti zapadnih zemalja sada. Nije ni zbog čega više. Tim pre što ne treba da brinemo što oni ne mogu materijalno da raspolažu. Privatni kapital ovde neće doći jer on beži iz Evrope. Znate, tamo je finansijska situacija užasna. Ove, neće ni veliki kapital iz Brisela, iz raznih fondova da dođe.
Oni ne mogu da strpe taj što ih bude za 2013. a ni onaj sedmogodišnji 14. do 2020. godine. Naši političari nekako pričaju, ne znam zašto, to ti mi ne zaveram, ja mislim da oni prosto ne prate što samo događa da ti imaju ljude. Kao da je Srbija tačka broj 3 na dnevnom redu Evropske unije. Ma ne, Evropske unije što je različio sa njim. Ako bi mi doneli naš odnos, oni bi vršili medijski pritisak 2-3 meseca. A oni nemaju sredstva, niti da primene silu, niti da primene materijalne sankcije. A za materijalne sankcije nemaju razloga nikako. Ja mislim da ih ne bi ni primenili. I onda se otvara još izvesnija situacija prema istoku, prije svega tržišna i investiciona. To je za oporavak Srbije najvažnije. Imate jednu šansu koja će trajati nekoliko meseci. Znate, nije Rusiji ekonomski važno da se veže Srbijom. Ne zavisi bogatstvo Rusije od trgovinskih odnosa sa Srbijom. Oni prosto vide jednu priliku da se vrate na scenu evropsku, na to imaju pravo. Imaju jedan prostor koji dobro dočekuje tradicionalno i zbog toga ne uslovljavaju ničin. Ja mislim, samo neko koji je slep, ko ne gleda ni sutra, ni preko sutra, može da se postavi prema ove stvari kao što se postavlja naša vlada. Jer u stvari nemate ništa, ucenjuju vas, traže vam teritoriju, uzimaju vam teritoriju na silu, s druge strane, to je potpuno jednu otvorenu igru, koja vam koristi u svakom pogledu. Zašto to ne rade, ne mogu da odgovorim. Ali znam da to što rade jeste porazno. I nadam se da će se sami privesti pamet. Ako ni zbog čega, onda zbog sebe.